Majka reality zvezde Marka Miljkovića, Nedeljka Miljković, preminula je iznenada u Brusu. Kako saznajemo, Nedeljka se poslednjih meseci borila sa teškom bolešću. Dolazila je u Beograd na lečenje, ali bitku, nažalost, izgubila. Nedeljka Miljković danas je sahranjena u rodnom Brusu, a Marko je želeo ovu informaciju da drži u tajnosti, te se nije oglasio za medije. Brat Lune Đogani, Markove supruge, ipak je potvrdio tužnu vest. Neka je laka zemlja, baš sam juče pričao sa Markom i ona se tada zamolio da ne dajemo komentare i detalje u vezi nemilog događaja, rekao je Adam za naš portal i dodao. Ne želimo zaista da pričamo o tome, neka počiva u miru, zaključio je.